Zdravo, dragi moji, dobrodošli u moju kuhinju i na moj kanal. Ovde vaša Jeca, sve vas ljubim i pozdravljam i evo hoću danas sa vama da podelim jedan sjajan recept za slane štrudle koje možete filovati po svom ukusu. Štrudle su neverovatno meke pripremljene na ovaj način. Toliko su ukusne, a testo stvarno ostane vazdušasto i lepo, čak i sutra dan, naravno, ukoliko se sve ne pojede, kao što je slučaj kod mene. Evo, kao što vidite, ja sam ovde za početak sipala 700 g belog brašna, to je meko brašno, tip 400, i prosejala sam ga kroz ovu cetku. U brašno ću dodati 2 kašičice soli. Sada ću napraviti udubljenje u sredini. Evo, vidite ovako. I tu ću izdrobiti 40 g svežeg kvasca. Dodaću jednu kašičicu šećera i 50 ml tople vode. Sve ću ovo malo izmešati i ostaviti par minuta da se kvasac aktivira. Posle par minuta, kada nam se kvasac aktivirao, dodaćemo 400 ml kiselog mleka. Caka je baš u dodatku kiselog mleka jer ono daje neku specifičnu mekoću ovoj štrudli. Potom ću dodati i 2 belanceta. Žumanca smo ostavili za premazivanje štrudli. I dodajem 180 ml ulja. Sada ću sve polako izmešati. Prvo ću naravno sa ovom drvenom varijačom. Neko je komentarisao da ne trebam da koristim onu silikonsku varijaču. Pa evo, nadam se da je sad ovako u redu. A naravno, posle ćemo testo fino umesiti rukama. Kada smo umesili testo, koje treba da bude, evo vidite, ovako meko, od gore smo stavili još malo brašna i naravno ostavit ćemo ga da se udvostruči i da nam onako fino naraste. Evo, dragi moji, pogledajte koliko je ovo testo naraslo. Sada ćemo ga prebaciti na radnu površinu i još malo premesiti. Testo smo podelili na 2 jednaka dela. Testo razvucite oklagijom. Probajte da napravite neki pravougaoni oblik debljine 1,5 cm. Potom ću preko testa staviti kečap. Ja ću ovog puta štrudle puniti sa kečapom, šunkom i sirom. Svuda ću podjednako razmazati, ali ću ostaviti ivice ovako da budu nenamazane. Stavit ću neki suhomesnati proizvod. Može šunka, može i nešto suvo, svejedno.
znači šta god imate u kući. I od gore malo sira, naravno po izboru. Ja koristim neki sitan sir što sam kupila i što mi se trenutno našao u frižideru. Sada ćemo lagano napraviti štrudlu. Polako uvijamo, evo vidite. Normalno, znate svi kako se pravi. I trebamo da dobijemo jedan ovakav oblik. Štrudlu stavljam u pleh koji sam obložila sa pek papirom. Isti postupak ćemo i raditi sa drugim delom testa. Posućemo ih susamo. Štrudle pečemo 40 minuta u prethodno zagrejenoj rerni na 180 stepeni. Evo, dragi moji, moje štrudle su gotove. Pogledajte kako one lepo izgledaju, kako su fino narasle, dobile su lepu rumenu boju, stvarno sjajno mirišu. I ne preostaje nam ništa drugo nego da uz jednu šolju jogurta ili mlijeka uživamo u njima. Nadam se da vam se dopao ovaj video recept, da sam vam dala neku finu i zanimljivu ideju šta bi mogli da spremite. Ako jesam, meni je drago, vi mi ostavite jedan like i komentar, pišite mi šta bi još to voljeli da ja spremim za vas i naravno ja sam tu da vam izađem u susret. Eto, toliko za danas od mene. Hvala vam što ste gledali ovaj video, a mi se vidimo i čujemo nekom sljedećom prilikom. Ljubi vas vaša Jeca. Ćao!